Neslučajno svetski mediji su ovakve programe preko 12 sati ostavili zbog toga što se ispostavilo da se tu urušava čitava forma erotskog ili seksualnog. Pretvara se u pornografiju. I to je sad veliki problem. To je veliki problem kad vi uništavate jednu važnu dimenziju reprodukcije vrste. Vidite? A drugo, tu su, uzgled budu rečeno, ljudi neverovatni, neverovatni jer se pitam kojih je takve smislio i kojih je takve doveo i kakvi oni jesu. Jer mi se ponekad čini da je neki bolji svet prisutan u našoj sredini. Tamo pitaju jednu koja će postati vrlo poznata i priznata, a tamo će biti priznata i ona koja je najviše sklona svetograđu i ekstremizmu i rđavom ponašanju itd. Pitaju ko je Picasso? Picasso je neki slikar. Pa onda pitaju ko je Crnjanski. Crnjanski je bokser. I tako dalje. Oni ne znaju da Desanka Maksimović nije živa i tako dalje. Sve jedno apsolutno neznanje, jedno neobrazovanje, jedna nekultivisanost i tako dalje. I ona se, pazite, ona se tu prezentira sa tim što nema odgovora na to zbog čega su dobili oni tu frekvenciju. To bi trebalo da bude porodična frekvencija ili porodična televizija. Pazite, mi manje više imamo u prvom delu propagandu od jutra do sutra, gde je naš predsjednik se vrlo ističe i ima sudce kao da je to njegova najvažnija televizija, a onda imamo... Kao veliko finale u drugom delu dana. I meni se čini da je to državni projekt. Tu je problem. Tu je problem. Za koga će glasati takav svet? Za koga će glasati svet? Kom je to glavni izbor u vrednostnom sistemu? Dobro večer vam želim, dobrodošli u novi izbor izjave nedelje. Mali tehnički problemi su malo nas distancirali od tačnog vremena početka našeg druženja subotom uveče, ali prevazišli smo to i ja se iskreno nadam da ćemo do kraja predviđenog vremena za emisiju imati nesmetan rad i da se tehnički problemi neće javljati. Ono što je najvažnije, treba da imate znanje, treba da imate iskustvo i onda se problem brzo reši. Međutim, kada je problem životnog standarda u pitanju, koliko god velikog iskustva imali u kriznim situacijama, koliko god imali i znanja, nekako nam ne uspeva da isplivamo iz problema. Gotovo tradicionalno i ova godina i ovo leto praktično, možda kalendarski još nije stiglo, ali tu je još koji dan, počinjemo sa protestima poljoprivrednika. Poljoprivrednici iz Braničevskog okruga okupljeni u udruženju STIG ove nedelje su blokirali traktorima na sat vremena ulaz u Požarevac na magistralnom putu iz pravca Beograda. Oni su protestovali nezadovoljni zbog ograničenog izvoza pšenice i modela subvencija, kao i time što su rešenje tražili u resornom ministarstvu i robnim rezervama, a oni su im kazali da su došli na pogrešnu adresu jer oni ne odlučuju o tome. Poljoprivrednici kažu da shvataju situaciju, da je socijalni mir bitan, ali da i njihovu muku i ulaganje u proizvodnju treba sagledati na određeni način. U protestu je bilo nekoliko stotina traktora, a na čelu kolone traktor okićen na poseban način, pogrebnim vencem. Predlog broj 1. Ovaj venac je iskaz nekog našeg, da kažem, statusa u ovoj državi, zato što očigledno naša država misli da je poljoprivreda šala i da može se igrati i sa nama i sa našim proizvodima.
Niko nije stao u našu zaštitu kada smo mi, kažem opet, ponavljam se, kada smo kupovali najskuplje đubrivo, plaćali najskuplju naftu i sad kad trebamo da prodamo naše proizvode po najpovoljnijim mogućim cenama, naša država uvodi zabranu izvoza. Iako znamo da imamo sasvim dovoljno pšenice i sasvim dovoljno svega da poljoprivrednici ishrane, da kažem, ovu državu. Shvatili smo znači da niko nema sluha za nas, ni naše ministarstvo poljoprivrede. Socijalna politika se vodi na nekom drugom mestu. Nama su i u robnim rezervama i ministarstvo poljoprivrede rekli da se to odlučuje u kabinetu predsjednika Srbije. Što se tiče poljoprivrede, načisto smo upropašćeni, nema više gde. Šta ima da možemo samo da se predamo i da pustimo sve u korov pa da idemo na socijalu kao i ostali. Ja do duše ja sam penzioner, ali on se bavi čisto poljoprivredom, pa tako da ja od nečeg i mogu da preživim, ali kako će ovi ljudi što samo rade poljoprivredu? Mislim da je to mnogo mala verovatnoća da će do ušiju negde u vladi da stigne. Koliko stignu, oni ostaju imuni na to. Niko neće da izađe da popričamo o problemima, da pokušamo da rešimo probleme. I ako misle da i dalje budemo poljoprivredna zemlja i da mladi ostaju na selu i da se bave poljoprivredom i da unapredimo poljoprivrednu proizvodnju, zaista bi trebalo u što kraćem i hitnijem roku da se pojave. Jer subvencije pre svega dobijaju isti ljudi, konkursi su takvi da ja nemam protiv toga, znači konkursi su namešteni, znači mi tražimo subvencije po obradivom hektaru. I smatramo da imamo pravo da se približimo evropskom proizvođaču. Znači način subvencionisanja kao što se subvencioniš u Evropi. I sad ima među vama onih koji su ovih dana na mukama, što kažu, da odluče koji će to energent biti glavni kada je grejna sezona u pitanju. Možda je zima daleko, ali je ovo pravo vreme kada se treba snabdeti ogrevnim drvetom, ugljem, peletom, ako ga uopšte nađete na tržištu. Kažu da najveći proizvođači imaju problem sa sirovinama, pa su donekle, hajde da kažemo, prepolovili svoju proizvodnju, da ona nije ista kao što je bila prethodnih godina. A razlog svemu tome jeste ponuda sirovina. Na svom primjeru, biznismen i čovek koji se nalazi na čelu Kluba privrednika Srbije, Zoran Dragulić, kaže da njegova fabrika ne može da napravi dovoljnu količinu peleta i da, upravo zbog nedostatka sirovina, jer je preduzeće Srbija šume malkice zakasnilo sa svojim nekim aktivnostima koje treba da prethode svemu ovome što zovemo nabavka sirovine. E sada, ima i onoga da nam je tržište takvo kakvo je, pa se ljudi sada opredeljuju za potpuno neke drugačije energente. Struja će najvjerovatnije poskupeti. Ona naravno neće biti najisplativiji energent za grejnu sezonu. Ali da je situacija i sa peletom mogla da bude slična, dokaz je upravo priča gospodina Drakulića koji kaže da su se konačno negde izborili sa preprodavcima i da će pelet za predstojeću grejnu sezonu imati stabilnu cenu. Predlog broj 2. Isto ne razumem zašto se uvode sada neke zabrane izvoza, razumete? Jel? Znači, mi bilansiramo koliko imamo žito. Pa kažeš, imamo viška, ne znam, milion tona. Tako. Onda mi kažemo, ok, evo možete da izvezete u narednih 6 meseci, možete da izvezete 400.000, 300.000, koliko da... I to se onda izveze. I onda su svi zadovoljni, razumete? A jesu li svi zadovoljni? Pošto mi imamo ta iskustva sa kvotama, ograničenjima, ne može baš svako da dobije. Odmah se to kod nas stvara neka... Nema šta da dobije, razumete? Nema, gledajte, prvo, treba da se zna ko može da izveze i nema sad kvota, nego ti guraš dok se to ne ispuni. Kad se prijavi to da smo mi izvezli 300.000
tona nema dalje. Razumete? Pa onda se odredi neka količina za naredno, znači da ne ostane domaće tržište bez količina. Razumete? E sad, ako tu treba sad da profitiraju neki, da kažem, najveći trgovci, pa da oni dobiju te kvote, onda ovaj opet će biti sigurno nezadovoljni proizvođači. Ja verujem. I ako država hoće da drži stabilne cene, da kažem, godinu dana ili šest meseci, ona otkupiš to žito po ceni koje jeste na tržištu, je li tako? Pa onda ti puštaj svakog meseca onoliko koliko treba ili svaki 15 dana ili 7 dana, nemam pojma, puštaš na tržište te količine i to je to. Nema šta. Trgovci ti plate i ti sad vratiš te pare u rezerve pa kupuješ nove količine do godine i tako dalje. Ja to tako razumem, da to tako treba da se radi. Bila je ideja, i to se nekada se to tako bila radi. Bila ideja o ograničavanju marži, opet iz opozicije. Pa to ima smisla. Zašto nema smisla? Pa evo, to se desilo kod nas sa peletom. Razumete? Ja njemu pelet prodam za 230, on izađe na tržište sa 320. To smo mi sad ukinuli. Razumete? Neće niko da dobije. Razumete? Nema više toga. Da se ne pravi haos na tržištu. Znači, mi ćemo deo da prodajemo sami na tržištu, a radit ćemo samo sa onim trgovcima sa kojima se dogovorimo oko normalne marže. Ako ćeš tako da prodaješ, dobit ćeš neku količinu. Ako ne, nećeš dobiš više nikad. Razumete? I sad ispada, razumete, haos na tržištu peleta, razumete, a nama se niko ne javlja u maloprodaju, a oni prodaju po cenama, razumete? Ne razumem to i zato smo to sad i ukinuli. U Srbiji ne protestuju samo poljoprivrednici, protestuju i radnici u fabrikama. Vlada Republike Srbije i rukovodstvo Stellantisa sastali su se ponovo kako bi potvrdili ono što je već dogovoreno tokom prethodnih razgovora u vezi sa fazom transformacije fabričkih pogona u Kragujevcu kako bi za dve godine bili osposobljeni za rad kada počne proizvodnja električnih automobila. Osposobljeni radnici, ne pogoni. Jer s tim u vezi njima je ponuđeno da se prijave za rad u Slovačkoj ili Poljskoj na period od godinu i po do dve godine dana, posle čega bi se vratili u Kragujevac i kako se očekivalo, 500 ljudi će ostati na platnom spisku, oko 1000 njih bi trebalo da ode van Srbije da radi na taj period od godinu i po dve, a 500 da bude proglašeno tehnološkim viškom. Dakle, oko 1000 je taj neki optimalan broj koji je trebalo da se prijavi, međutim, prijavilo se tek nešto oko 100, otprilike. Ostatak je još u protestu. Kako je danas saopšteno, postoji jedna novina u ponudi za rad van Srbije, koja podrazumeva 3 perioda pauze tokom godine, kako bi se zaposleni i njihove porodice periodično sastali organizovanjem redovnih autobuskih linija iz Kragujevca ka fabrikama u inostranstvu. I novina je ili nije, ali u svakom slučaju podvučeno je da će porodice radnika dok su oni negde van Srbije imati svoje zdravstveno osiguranje. Međutim, radnici se čvrsto drže svog stava koji su i ovaj put izneli na svom protestu. Predlog broj 3. Minut ćutanja za pokojni Fiat koji je umro i da upalimo sveću ovde. Iz ugla ovih radnika to je trenutno stanje fabrike, a i njihove budućnosti u Fiatu. Od ugovora za proizvodnju električnog automobila do tranzicionog perioda dve godine prošlo je samo nekoliko nedelja. Radnici kažu da je taj period od 2024. godine pun nepoznanica i neizvesnosti. Poručuju da je ponuda za rad u inostranstvu sramotna, kako novčano, tako i u pogledu garancija šta će biti nakon isteka tog perioda. Pa rad u inostranstvu nije problem, ali male pare. Znači oni ovo što nama nude, znači bez 3000 eura se ne isplati da se ide. To je minimum da bi mogli da pokrijemo troškove naše kod kuće, jer mi vodimo dvostruki život. To niko ne kapira koje posledice očekuju da. Otpremnine koje su dostojanstvene, koje smo rekli premijerki, za one koji hoće na dobrovoljnoj bazi. I da nam se nađe posao nas, ako neće Fiat da zadrži,
da nam se nađe posao na neodređeno, znači ugovor za stalno, kao što smo ga imali u Fijatu, a do tada da budemo na minimalcu, da nas država subvencioniše kao što subvencioniše stranog poslodavca. Prema trenutnoj situaciji, 1.500 radnika bi moglo da bude raspoređeno u neku od Stellantisovih fabrika u inostranstvu, dok će 1/3 radnika biti proglašena tehnološkim viškom. Radnici ponudu od 4.000 evra otpremnine za 10 godina rada ne prihvataju. Traže 1.000 evra po godini. Neće oni nas da teraju u Slovačku gde se raspadaju radnici, gde nemaju radnike, da niko duže od 3 meseca ne može da izdrži, koliko je naporno i koliko su niske plate. Znači, ako im se ne sviđa ovde, neka idu. Bolje mi njih da oteramo odavde nego oni nas iz naše zemlje da teraju. Naredni korak je, kažu, i dolazak u Beograd. Da, večeras govorimo o našem standardu i o onome što pritiska sve nas. Koliki je udar na naše novčanike i džepove od maja prošle do maja ove godine? 10,4%. Toliko su u proseku skočile cene, a izračunao je Zavod za statistiku Republike Srbije. Hrana je za godinu dana poskupela 16,2%, gorivo i maziva za vozila 23%, a korišćenje i održavanje skuplje je za oko 19%. Neke cene koje bi bilo logično da skoče su zamrznute. I sad tu se postavlja pitanje hoće li nas inflacija pojesti kao što je pojela pojedina povećanja plata i penzija. Predlog broj 4. Vidi se da namirnice, ono što je najosnovnije, to poskupljuje. A za ostalo ćemo tek da vidimo. I šta je najskuplje ako možemo da izdvojimo? Pa verovatno meso je najviše poskupilo. Hrana. Trošim i za hranu, a drugo sebi baš nešto drugo da priuštim, ne priuštim. Je li onda i danas i hrana postala luksuz? Pa prilično. Kako da ne? Pa kad su maline 500 dinara. A šta je najskuplje, kažite nam? Meso. U stvari sve je skupo. Ako imate dve dobre plate, a dobre plate podrazumevaju negde oko 120.000, onda možete to da podnesete. Sve ispod toga je teško. Teško, ja imam penziju 16.800. Pa kako sa tim se izdrže ova poskupljenja? Pa pomaže mi sin. Pa iskreno ulje, kojeg i nema. Pa po meni meso, povrće, voće. Recimo je plazma otišla, plazma keks na 140 i nešto, bila je malo više od 100 dinara. Tako da su cene stvarno otišle. Ulje, šećer, stanarine, sve je poskupljalo. Pa umjesto što radiš jedan posao, mora radiš 2-3. I sad kad govorimo o rastu cena, pitanje je da li je ovo samo početak, jesmo li već duboko u krizi i šta nam tek predstoji. Ekonomista Dušan Nikezić, predlog broj 5. Pa, za godinu dana zvanično 10,6%, a od početka godine 5,6%. Ono što jeste zabrinjavajuće je da su ti nivoi visoke inflacije kod nas počeli već u drugoj polovini prošle godine, znači daleko pre rata u Ukrajini i u mnogo većem obimu nego što je to bilo u Evropskoj uniji, tako da mi imamo situaciju da su cene hrane u Srbiji porasle 3,5 puta više nego u Evropskoj uniji, tako da ne možemo govoriti o nekoj uvezenoj inflaciji, to se radi o našim problemima. Takođe, svi mogu da primete da su cene hrane mnogo veće nego što to pokazuje zvanična inflacija. Ja zaista mislim da ne postoji osnovni proizvod koji nije poskupeo više od 30%. Pa to zna svaka osoba koja ode do svoje lokalne prodavnice, osjeća to. Mnogi su povećali i za preko 50% cene. Kada znamo da svaka porodica u Srbiji preko 50% svoje potrošnje potroši na hranu, onda to dodatno zabrinjava. Još jedan podatak koji zaista se ne poklapa sa nekom stvarnošću je i ta neka minimalna potrošačka korpa koja je poslednja objavljena za mart mesec i iznosi 43.000 dinara, ali kada pogledate njenu strukturu onda vidite koliki je izazov da se preživi sa minimalnom potrošačkom korpom, jer ako svedemo na jednog čoveka, za mesec dana je predviđeno
da vi pojedete 133 grama junećeg mesa, za mesec dana, 600 grama svinjskog mesa i 900 grama pilećeg mesa. A za restorane i hotele vam je predviđeno da potrošite 103 dinara mesečno. A ja bih zaista sve one političare koji govore da Srbija živi u blagostanju, a i one sve koji su pravili tu minimalnu potrošačku korpu, pozvao da učestvuju u nekoj vrsti survivora i da probaju da prežive sa minimalnom potrošačkom korpom, i siguran sam da niko ne bi dočekao ni 10 dana, kamoli 30. Koji dan u mesecu vi dočekate sa svojim primanjima? Ako želite, možete da nam kažete. Ali pre toga da pogledamo bonus predlog. Možda najoptimističniji predlog večeras. Možda vam se sve ovo čini pomalo crno, ali to je to. To živimo ovih dana. Kada je bonus predlog u pitanju, i to je deo našeg života. Govori o ceni, ali ne o poskupljenjima, ne o drastično visokim nivoima skupoće, već naprotiv. Ne znam da li znate, možda ste već čuli, ali i ako ste čuli i ako planirate možda da posetite grad Pirot iz nekog razloga, obavezno probajte najjeftiniji sladoled u Srbiji. To što je on najjeftiniji i što kugla košta 20 ili 30 dinara, nisam sigurna, sasvim je solidno velika, a o kvalitetu govori podatak da je bašta te lokalne poslastičare gotovo svakodnevno, celog dana puna gostiju. Dakle, niko ne odustaje od pirotskog jeftinog sladoleda. Međutim, nije samo sladoled taj koji se troši u ovoj poslastičari. Ima toga još slatkog i interesantnog. I ne mnogo skupog, naravno. Ali ono što je činjenica, najjeftiniji je sladoled u Srbiji. Bonus predlog. Kremasti, voćni, mlečni sladoledi predstavljaju spas od letnjih vrućina. Sve pirotske poslastičarnice krenule su sa proizvodnjom ove poslastice sa prvim toplim danima ovog proleća. Godinama unazad, Piroćanci, ali i gosti našeg grada, jedu najjeftiniji sladoled u zemlji. U čemu je tajna, otkrio nam je Elvir Šaćiri, vlasnik jedne od najstarijih poslastičarnica u gradu. Pa nema tu tajni. Mi radimo sa manjom maržom kroz obrt da dođemo do našeg cilja. Drugo, naša kugla sladoleda je gramaža manja, znači manje su kugle i tako pokušavamo da radimo dugo godina. Mi radimo sa italijanskom kompanijom, MEC3 u pitanju, znači italijanske su baze, i ove godine smo, kao i svake godine, novi ukus ubacimo. Ove godine je aktualan sladoled tri leći. A recite mi, šta Piroćanci najčešće kupuju? Pa nema pravila, sve se troši podjednako. Kinder Bueno, Oreo, klasika čokolada, vanila, lešnik, to je okej, ali kao i sad ove godine tri leće baš je hit. Pa slabo kupujemo, ne živimo u Pirotu. Jeste imali priliku da probate? Ne. Znate da je najjeftinija kugla sladoleda u Pirotu? To znam. I šta mislite, 30 dinara, je li to skupo? Nije skupo. Gde je skupo? Koji je vaš omiljeni ukus? Pa standardno, vanila i čokolada. Šta bi drugo? Pa ja kupujem za decu, za mene ne kupujem. Stari ljudi ne jedu sladoled. Pa jedu ponekad, naravno, sigurno. Ali kupujem. Je li skupo? Pa ovde u Tijebari ispod mosta nije skupo. 20 dinara kugla, na drugim mestima ne znam, možda i skuplje. I koji su omiljeni ukusi? Pa ja više volim nešto egzotično ovako. Pa vrlo redko. Slabo, kupujemo pravi, domaći. Ne. Da. Je li skupo ili? Ne zbog skupoće, nego onako. Ne zbog skupoće. Ne zbog skupoće, nego onako. A i nije vreme sad baš za takve stvari, za sladolede i da, mislim, na koronu. Jednom sam kupila. I, je li vam se dopalo? Da. Je li skupo? Pa ne. A koji vam je omiljeni ukus? Šumsko voće. A vi? Ja ne trošim to. Zbog grla ne upotrebljavam sladoled. I hladne napitke.
priliku nekada da probate, sigurno jeste? Pa nekada, iz mlađih dana. I kakav je sladoled ovde u Pirotu? Pa dobar. U Lidl uzmemo na akciju, pa turimo, stavimo u zamrzivač, pa ječ sladoled koliko hoćeš. Jer mi nismo baš iz grada, dolazimo stalno za sladoled. Koliko često kupujete sladoled u pirotskim poslastičenicama? Prvi put ovog leta. I da, od ovog trenutka telefoni su otvoreni za vaše pozive. Ovako izgleda pregled naših predloga koje možete komentarisati, koje možete glasati, ovako ili onako, kako god. U svakom slučaju, nama je zanimljivo da čujemo vaše komentare i da na kraju konačno vidimo šta je to što bi prema vašem mišljenju moglo da bude, mogla da bude izjava nedelje ili nešto što je možda pečat ove nedelje. Dobroveče ćemo poželati našem prvom sagovorniku. Izvolite. Ceco, želim vam vašu emisiju da bude u ovom programu, tako se zove, ove srpske televizije, da plaćaju vama. Ali pojavili su se vi dvoglavi arapin. Jutros gledam, znači, srpska televizija preuzit će i vašu emisiju i bilo šta. Što se toga tiče, vi ćete opet na koliko može, ja mislim da će vam najverovatnije vaš vlasnik obezbediti pare. A treću stvar da vam kažem, ne prvo i drugo, oni su gori i od NATO i od Zelenovskog. Ne verujete vi u ovo što vam kažem. A sad ću vam kažem lepo. Znači, vaša televizija treba da bude za jug Srbije. Glavna i odgovorna televizija. I da narod iznese. Jer mi smo propali. A onda da glasam prvo. Prvi, drugi, treći predlog negativno, peti pozitivno. Verujete? Vidjet ćete vi šta će nam se desiti. Mi mora da pripadnemo i političarima i oni su, oni svi kradu, oni svi otimaju od naroda. Narod je taj koji mora da trpi, ali oni ne može da shvate da narod na jugu Srbije više ovog vlasti ne može da trpi. To će biti kao u Americi, sever i jug. Hvala lepo i prijatno. Hvala vama. Dobroveče. Halo. Halo. Da li se čujemo? Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Ja bih samo ovaj četvrti predlog komentarisala u vezi penzija i ovog povećanja 18,2%, tako je rekao Vučić. A zar bi to moglo da se podeli na tri dela po 6%, pa da nam sad od prvog daju 6%, pa od 1. oktobra 6%, pa u onom januaru tamo 2023. 6%. Ja mislim da bi to mnogo više odgovaralo svim penzionerima nego da mi čekamo januar i decembar, a ne trkni magače do zelene trave, pa to će biti umiranja penzionera, jer standard je pao jako i ljudi to ne mogu izdržati. A možda je po meni, ja koliko sam merodavna da dam takvu izjavu, pametnije malo usporiti tu gradnju puteva i gradnju koje kakvu malko za godinu dana, pola godine, pa pustiti ljude da malo živi. Dokle da gradimo? Mi ceo život samo gradimo, a kad ćemo da živimo. Hvala vam lepo i laku noć. Hvala vama. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Ovako, Svetlana, hteo bih da pitam nešto, ako može. Prošle subote, kada je izašla tabela sa glasovima, konačno, znači koji su glasovi bili, vi ste proglasili predlog broj 1.
sa najviše brojem glasova pozitivnih i negativnih. A u stvari tako nije bilo. Lepo izašlo na ekranu da je drugi predlog gospodina Željka Mitrovića pobednik. Da je imao više glasova nego prvi predlog. I želeo bi da se ovde postoji odgovorno lice koje upisuje glasove. Te prema tome ne bih da se vraćam na prošlu subotu. Ako imate šta da kažete za ovu subotu, izvolite. Pa predlozi su nikakvi. Sve osvojete predloge kako bi pljuvali po ovoj vlasti. Znači namerno i subote u subotu se ide na to. A nikako da objavite nešto kad recimo se otvara neka fabrika, kada se otvara neki put. Samo je nešto loše ako se desi neka fabrika. E, ovdje ću vas prekinuti. Pošto volite da polemišete, a ja volim da polemišem sa vama. Prekinut ću vas. Kada je bila otvorena fabrika Fiat, vrlo su bili eksponirani ovde u izjavi nedelje. I evo šta se danas dešava sa Fiatom. Kao da smo proročki možda negde gledali, pa nismo hteli ostale fabrike da... Pa dešava se zato što se prelazi sa goriva na elektriku. Znači, to je promenljiva stvar. Nisu sve fabrike takve. Dobro. Želite li da date glas nekom predlogu? Ne bih želeo, samo bih još nešto teo da kažem. Hvala. Idemo dalje. Dobroveče želimo vama. Izvolite. Dobro večer, ja vam se iz Prokuplja. Pozdrav vama. Hvala. Šta da glasim za ovo meso? Ja to nikad nisam ni probao, iskreno da vam kažem. A ovo povećanje penzije, to sve mi se čini da je to po rodbinskoj vezi. Jer naš sirotinje sa 16.000, kad mu poveća ovoliko i kad poveća nome sa 80.000, a čekaj, on opet može da žive, ovaj sirotinja opet propada jedan. Hvala lepo, prijatno. Hvala vama. Dobroveče. Halo. Dobro, malo čekamo. Dobroveče. Dobroveče. Ja sam iz Grdelice, zovem Božidar. Hoću da se baš kažem koji je Božidar Coj iz Grdelice. Hteo bi da glasam pozitivno ovih poljoprivrednici. Šta tražim sad, ne znam. Da kažem, možda ne znam da se izrazim. Jeste su ugroženi poljoprivrednici, ali mislim da su većina tih poljoprivrednici glasali za ovu vlast, za Vučića. On im je ispravo mozak. Isto za Fiat. Tu su radnici prodati kao, kako da kažem, neki ziru, kao stoku ih je država prodala. Zlatno doba, svaka čast, preživljavamo. Ko je to zlatno doba? Živimo u zabludu. Slušaj, Vučić, ja ću da kažem smuhavci, Vučić laže ovaj narod, jer on je bolestan čovek mozgom. Zlatno doba, mi smo plati. Dobro, nećemo nikoga da vređamo, nećemo nikoga da vređamo. Dobro, ništa, izvinjam. Mi smo gladni, bre, narod je gladan, bre. Što kaže ova žena malo pre, gradi autoputeve, pa to najveće provizije pljačkaju. Samo autoputeve, autoputeve, što je najveće pljačke pre, najveće pljačke, mi smo gladan narod. Ništa više ne bih teo da kažem. Toliko, hvala. Dobro, hvala vama. Dobroveče. Halo. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Što se predloga ove nedelje tiče, baš su svi interesantni i odlični su vam predloži, mogu da kažem. Hvala. Sahrana poljoprivrede, znači, slažem se, neće niko da radi, a da proda onako kako mu cene ne odgovaraju. Tržište, pelet, protest radnika, znači, apsolutno je sve u redu. Imaju pravo ljudi što rade i živjet ćemo dokle dok oni rade, imat ćemo bar malo hrane i tako. Inflacija, ma kakvih 5, 10, 15%, inflacija je možda već i preko 70-80%, na kraju se vidimo cene svakog dana po prodavnicama. Lepo je rekao gospodin
Nikezić, ekonomista. Živimo na gramu. Sve se kupuje i sve se živi nekako od danas do sutra. Mora da se vodi računa, znači, ma kakvi 50. Ja bih pustila, lepo kaže, da vidim političare koliko bi oni živjeli da primaju kao ona gospodja što je rekla, imam penziju 16.500, valjda rekla žena, da neko ne može da sebi priušti kuglu sladoleda do 30 dinara, pa to je stvarno sramota, to prvi put čujem u životu i u nekoj zemlji da neko ne može da kupi. I stvarno je teško preživeti, živeti ispod 100.000 ko ima, teško je danas živeti. Sve je poskupelo, nameti države, hrana, prvo hrana, pa sve ostalo. A nećemo čar, a o filmiranoj garderobi i uopšte o garderobi, o tome nema diskusije. Znači, glasam za peti predlog, mada su vam svi stvarno odlični predlozi i svi su u pravu i svi treba da budu pozitivni. I poljoprivrednici koji su izašli sa traktorima, naravno i ovi što imaju pelet jednom daju po 200-300, a pelet je na početku bio 160-180 evra, sad je pelet 415 evra i o pre nedelju dana. Evo, to vam govorim iz proverenih izvora. A to je stvarno preterano. Ugalj, znači, bio je prošle godine 15-16 hiljada, ja verujem da će ove godine biti 100 hiljada. Ja kupujem 10 tona, ja treba dam za grejanje, za struju, za sve 200 hiljada mesečno. Pa da li ja mogu, pa gde ja mogu da zaradim 200 hiljada, pitam ja vas, ako živim sama? Ne mogu, stvarno ne mogu. 200 hiljada da dam za grejanje, a za ostale troškove, pa ko prima da nas 200 hiljada? Od ljudi koji su završili fakultete i mašu državnim diplomama, ne mašu diplomama menadžmenta, a lako je njima. Ovaj se obogatio, kaže, za godinu dana. Pa šta je taj radio i ko se obogatio za godinu dana? Izvinite. Trebalo bi ga pitati za recept. Hvala vama u svakom slučaju. Hvala na javljanju. Idemo dalje. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pošto sam sada stigla kući, nisam u toku u čemu je pitanje. Pa evo, recimo, možete da birate između protesta poljoprivrednika, protesta radnika Fijata, o poskupljenjima, o mišljenju ekonomista i privrednika i o cenama i o inflaciji i o, recimo, stanju na tržištu. Pa onda, kako da vam kažem, o cenama nemoguće se, a što misle da povise penzije za novu godinu, niko ne isporučiva ugalj za novu godinu, kako da kupimo. Ja sam stara žena, tako da ne znam kako da se snađem, gde god pitam gde ima uglja, ne mogu da ga nađem. A one bi devojke zamolila što su trebale da dočekaju ruskog potpredsjednika, kad su rekli Njet, Lavrov, Hag, Beograd. A jedino Rusi su nas branili, a jedno su dočekali da dođe Šulc koji nas je mnogo bombardovao, mnoge majke zavio. Mnogo smo daleko otišli. Mnogo smo daleko otišli u objašnjavanju. Hvala vama u svakom slučaju. Idemo dalje. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Slušamo vas. Izvolite. Saša ovde okolina Vranja. Kako glasate, Saša? Pa, htio bi da glasam u vezi poljoprivrede, znači. Dobro. Predlog, pozitivno. Dobro. I
Hteo bi da navedem da je omladina sve napustila selo i da su otišli ka većim gradovima Niš, Beograd i inostranstvo. Ostalo je pretežno staro stanovništvo koje radi i veoma teško živi na selu. Pa šta ćemo sad? Pa ne znam, moramo da menjamo iz korena. I jedan veliki pozdrav. Hvala vama. Svim šlijama. Pozdrav i vama na jugu Srbije. Dobroveče. Kome? Halo. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Jedan veliki pozdrav iz Leskovca, Ceto. Slušimo vas. Nisam baš bila u toku, a sam čula sad kroz priče i ponovili ste neke za poljoprivrednike i svi oni koji su izašli da traže svoja prava, dajem pozitivan glas, za poskupljenja negativan glas, jer je jako, jako teško. Ja sam bila danas na pijacu, ne znam šta sam sve uzela, pare su mnogo otišle. I to za nekoliko dana ima i posle opet nema. I ovo na novo, jako je teško i ne znamo dok će i kako će da se izdrži, a mi moramo da živimo. Drva, čuvamo pare u fioku, drva nikako nema, neće da prodaju ili daju na stranu. Mi još mnogo ljudi nismo kupili, pa i mi nismo. Valjda će da kupimo do jesenu zimu. I samo bih htjela da pozdravim sve i opet da se zahvalim svim ljudima koji su pomogli nama, još vrlo malo nam treba da bi dete otišlo u Tursku. Veliko hvala svima koji su dali taman i 10 dinara. Veliki pozdrav za vama i vašoj televiziji i svim svojim saradnicima koje ne vidimo. I pozdrav za Prili iz 9. maj. U sreću želim svima da niko ne dođe u ovoj situaciji da očekuje od nekog neki dinar. Sve najbolji, puno pozdrava. Hvala vama takođe. Dobroveče. Halo. Halo, Ceto, dobroveče. Izvolite. Hteo sam da glasam za ovu poljoprivredu našu. Dobro. Ali hteo sam da kažem da svi seljaci teško žive, Ceto. Ja ne znam šta misli ovaj država i u kom pravcu ide. Đubri je otišlo u 3000 i nešto. Penzije poljoprivrednici 12.000 smešne, ne Ceto. On povećava penzije, ovaj naš predsjednik, 17%, 10%, isto za onoga što ima 100.000 i za onoga što ima 30.000. To je grevota i sramota što rade sa ovo seljaka. Sve su uništili, Ceto, još poljoprivredne sada se uništi, to je zakon. Ceto, ja tebe pozdravljam i bila mi, imamo da se požalimo, da se pohvalimo i tako. Hvala lepo, je to. Hvala vama. Dobro večer. Dobroveče. Dobroveče, ja opet. Hteo bih Ceto da pohvalim, malo pre sam zaboravio. Kamo da su nam sve televizije kao Belami. Pa evo, na primjer, ove, nazovimo ih tako, nacionalne. To nisu nacionalne, to su političke televizije, da ih ne spominjem koje su. Kad bih na njihove te tri nacionalne televizije, nikad nisi mogao da čuješ što čuješ ovde. Znači, te televizije pričaju sve pozitivno, pozitivno, pozitivno ovom vlastju. Ova vlast je nula, upropastila je državu, izdajnici. Da kažem da su, neću da se izražavam, nervozno. I toliko bih hteo samo. Nikad nisi čuo na te televizije da se nešto kaže negativno. Sve pozitivno, pozitivno. Vučić pre neki dan kaže, penzije
će biti, obradovat će se ljudi, lepa vest. Ko je lepa vest sa 15.000, on ne može dobijati dve crvenke. I on će, to je bolestan čovek Vučić. Nek mu kapcu Božidar Stojić iz Grdevice. Nek se nosi u pičku materinu. I jao, nemojte toliko da ste nervozni. Stvarno. Vidite da gubite malo kontrolu kad ste nervozni, onda ode neka psovka u eter, a baš i nije primereno. Baš smo se trudili da svih ovih godina negujemo tu neku kulturu dijaloga, samo smireno. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite. E, pozdrav za mami, za tebe i za glasom za poljoprivrednike. Dobro. Najugroženiji, samo kad se uporedi veštačku ljubljivu koliko je poskupelo, preko tri puta. Pa i ostalo sve. Svi bi hteli da vrate mladi na poljoprivredu, ali kako i pod kakvi uslovi, pod nikakvi. Niko neće na to da pristane. Dobro, hvala vama. Dobro veče. Izvolite. Dobro veče. Slušamo vas. Dobro veče. Izvolite, dobro veče. Izbaci nešto tamo. Da li vi nas čujete? Halo? Čujem. Ajmo da čujemo. Ja bi ono za gram. Aha. Dobro. Da vam samo nešto kažem. Ja sam iz Vranja, penzioner s minimalnim ličnim dohotkom i samo bi neku dilemu poljoprivrednici i ovo. Danas sam bio na pijacu i sad ne znam kako me razumete, pijac je duplo skuplji u odnosu na ove naše piljare u Vranju. Pa bi, po meni, ja bi kopač i lupio onoga seljaka u prodavnicu, pa neka me svi psuju. A kupim, recimo, od ovog preprodavca, a hranim se sa gospodskom podrigušom, znaš, ono što je najminimalnije sa što smrdi, ne znam kako vam razumiješ, na gospodu. Puna začine i aditiva. Samo toliko. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde Dragiša, mogu da vam kažem da se opoziciona televizija i sve loše govorite o vlasti i pobunjujete narod. Pobunjujemo narod? Dobro. Ako je to što iznosimo ono što se dešava u našoj zemlji, onako kako se dešava i onako kako ljudi sami pričaju, pobunjivanje naroda, onda u redu, onda ste u pravu. Ali ja mislim da ipak nismo. Mi smo samo neutralni nikome na ruku ili, kako se to kaže, nevažno kako se kaže, nismo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Izvolite. Glasam za poljoprivrednike najpozitivnije. Dobro. Slušamo. A za ove žene, za penzije, kako ga nije sramota stvarno? Pa ko će da izdrži sa 16.000? Pravi puteve. Jeste pravi puteve da omladina što pre otidne. Pitao bi ja ove funkcionere gore, nek dođe on da živi sa 16.000 pa da vidi kako je. Nego, hvala Bogu, imao ne paštete po 39 dinara. To je doručak, to je ručak, to je večera. Hvala Vučiću mnogo. Hvala vama. Dobro veče. Halo.
Alo, dobro veče. Dobro veče. Zovem. Alo, alo. U programu ste, izvolite. Zovem, u stvari ja sam iz Kruševca, sam trenutno na jednom jezeru. Dobro. Slušamo vas, samo nastavite. Jedini spas mi je Belabija, jer ovde nema ništa da se gleda osim ovih režimskih televizija. Hvala vam na tome. Malo sam se kasno uključio, već nekoliko puta vas gledam. Ovo je vrlo lepa emisija. To nije opozicionalna, nego je prava emisija. Znači, nešto što je istina, ne ovaj šminkane, ovi, ne bi volao da se izražava mnogo loše, ali vas je nula. Ako je u pitanju glasanje, znači može se glasati za poljoprivredu, jer u nas zadiše sve živo. Dobro. Tako da je to, dobro. To ja ne znam šta da kažem, mislim kako će narod uopšte da izdrži. Hvala vama, hvala što nas gledate. Javite se i naredni put ukoliko vas budemo isprovocirali nekom temom. Dobroveče vama. Halo, dobroveče. Jesam ja u programu? Pa, vama sam rekla dobroveče. Aha, pa dobro, utišala sam pa ne znam. Nažalost, ovi pregled izgleda više i zaboravili smo koji su sve bili ispade žavolopojka u stvari. Istina, ovaj narod što govori o našem jadnom životu u ovoj, je naša jadna i sve jadnije i bednije i Srbiji. Sami smo to dozvolili. Hoću da kažem, jedan gledalac je rekao da bi oni na vlasti trebali da shvate da ovo više ne može ovako. Ne, ja mislim da ovaj narod konačno treba da shvati da ovo više ne može ovako i da se digne kuka i motika, pa da to već jednom reši. Pozitivno glasam za prvi predlog. Ovaj, zemlja u kojoj seljak siromašan nema nikakvu budućnost, znači. A takođe, ne znam više ni onaj Drakulić, odakle se negativno za drugi predlog, odakle se više svi ti likovi pojavljuju, likovi za koje smo davno mislili da su nestali sa uopšte pozornice. Zavada su se dovoljno nakrali, pa ne znam, izgleda im nikad nije dosta. Ne znam da li u pitanju novac ili moć. Šta se, čime se ovi političari više vode u ovoj državi dok im narod jede te smrtive paštete i užegle morve, užeglu hranu, ne znam šta je meso. Dobro reče ona jedna žena, ne znam, reći će se da sam neskromna, ali nisam neskromna uopšte. Ja mislim da jesu te plate 120.000 u jednoj kući su dovoljni da žive četvoročlana porodica, ali da živi normalno. Ne, nikakav luksuz, ništa. Ne trebaju nama nikakva propaganda. Imali ste prošle nedelje odličan predlog koji je pobedio i odavno niste imali takav predlog u vezi ove televizije Pink. I tačno je da nam se sve ovo servira, samo su nam mozgovi izgleda zaključani, pa mi više ne razmišljamo svojom nego tuđom glavom, dozvoljavamo da nam neko drugi diktira. Znači, Znam da ste me mnogi istivali kada bi rekla da jeste tih 240.000 je u stvari minimalno za jednu četvoročlanu porodicu, ali mi to nikada do toga nećemo stići i životi će proći tako. Htela bi da pozdravim onog gledaoca koji vas je istivao i rekao kako nikada ne objavljujete da kada se otvaraju fabrike, pa bih volela da se javi ponovo pa da kaže koja je to fabrika koja nije otvorena ovde u Srbiji, nije tretirala radnika Srbina kao roba. Ja zaista mislim da mi više ne treba da budemo ničiji robovi. Znači, ako otvaraju fabrike, neka daju radnicima plaće od kojih mogu pristojno da žive, a ne da nas tretira kao poslednji šljam koji se ponižava da radi za 300-400 evra, da šalje radnike iz Kragujevca u Slovačku da radi. Sve su lepo smislili. Kad kažu 4.000 dobio otpremninu za 10 godina, pa podelite, to je 400 evra za godinu dana date nekom otpremninu, pa to nije ni prosečna plata. Pitali ste
pitali ste da kažemo kako preživljavamo. Evo, otprilike ja mislim da je to negde prosječna plata u Srbiji. Moja plata je malo niža od dve prosječne plate u Srbiji. Jedva preživljavam, jedva na beogradskom asfaltu i ne znam kako ću preživjeti. A penzioneri nek se malo razmisli, nek ne čekaju se o nikakva obećanja, ni ta povećanja, ništa im to neće pomoći. Nelepši, ono, kako se kaže, nelepše magarče do zelene trave, to će to biti. Znate, REC je najavio 30% na poskupljenje svih komunalija, najavljuju nam da nećemo imati ni da se ogrejemo, ni da pojedemo, ni ništa. Pa dobro, razmislite o svemu. Želim da vas pozdravim, jedna se od najboljih televizija. Prošle nedelje, žao mi što nisam gledala, ali pobjednički predlog vam je odličan i hvala Bogu da postojite, da znamo da grad Niš nije, zahvaljujući vašoj televiziji, mi znamo da grad Niš nije grad Miljane Kulić, nego da postoji mnogo drugih stvari, mnogo lepih u tom gradu. Hvala vam na svemu što smo čuli od vas. Planirali smo da uključimo još koga. Da li ima vremena, ja sad pitam kolege, još samo ovo uključenje, ako imamo nekog, i tu zatvaramo linije. Dobroveče vama. Proke, Miki Bučo, da vam kažem. Sve ovo što su oni rekli, svi smo mi krivi, svi smo mi glasili za ovo, svi smo mi bili i za poljoprivredu. Nama su obećali, te višnje će biti 80 dinara, te bit će zagarantovana cena. Sve ovo što oni, to ti kao kad kaže onaj, kako se zove onaj predsjednik ukrajinski, onaj Zelenski, bit će ovako kako ja kažem, a vi odete na linu i svi izginete. U stvari, svi će mi prodamo višću za 30 dinara. Evo, zapamtite, celo desilo, 30 dinara bit će kilogram višnje. Znači, mi smo katastrofa, ali ljudi su glasili za litar zejte, za kilo šećera. Ja sam Miki Bučov, ja im se ne stidim. Da li će me u kafe, da li će me pritvore? Ja imam 61 godinu. Za njih ne obraćam pažnju. Oni, pazi, kad sam ja tražio spomenik Slobodanu Miloševiću Kuršu... Curi nam vreme, moramo da završavamo, ali kažete nam za koji predlog dajete glas? Dajem za peti predlog. Hvala lepo i prijatno. Peti predlog. Mnogo vam hvala, pozdravi vama s naše strane. Dakle, imamo pobedničku izjavu. Možda su nam teme bile takve da smo vas malo više iziritirali i da imate šta da kažete na sve ove teme i meni je drago zbog toga, jer izjava nedelje traje skoro dve decenije i koja godina preko i zaista se trudi da sve to vreme ne šminka stvarnost, ne ulepšava, ne prikazuje onako kako nije, nego upravo baš onako kako jeste. Neko to tumači ovako, neko onako, neko misli da smo loši, neko da smo najbolji. U svakom slučaju mi se samo trudimo, ja i moj mali tim, da budemo samo objektivni i da prikažemo ono što jeste istina. A istina je da su poljoprivrednici nezadovoljni i istina je da ovo nije prva ili druga godina da su oni u protestu i istina je da te proteste skoro pa možemo nazvati tradicionalnim. To ste izglasali kao pobedničku izjavu ove subote i evo, tako to izgleda na našoj tabeli. Da pogledamo još jednom protest poljoprivrednika. Ovaj venac je iskaz nekog našeg, da kažem, statusa u ovoj državi, zato što očigledno naša država misli da je poljoprivreda šala i da može se igrati i sa nama i sa našim proizvodima. Niko nije stao u našu zaštitu kada smo mi, kažem opet, ponavljam se, kada smo kupovali najskuplje đubrivo, plaćali najskuplju naftu i sad kad trebamo da prodamo naše proizvode po najpovoljnijim mogućim cenama, naša država uvodi zabranu izvoza. Iako znamo da imamo sasvim dovoljno pšenice i sasvim dovoljno svega da poljoprivrednici ishrane, da kažemo, ovu državu. Shvatili smo znači da niko nema sluha za nas, ni naše ministarstvo poljoprivrede. Socijalna politika se vodi na nekom drugom mestu. Nama su i u robnim rezervama i ministarstvo poljoprivrede rekli da se to odlučuje u kabinetu predsjednika Srbije. Što se tiče poljoprivrede,
Znači, isto smo upropašćeni, nema više gde. Šta je, imamo da može samo da se predamo i da pustimo sve u korov, pa da idemo na socijalu koji ostali. Ja, do duše, ja sam penzioner, ali on se bavi čisto poljoprivredom, pa tako da ja od nečeg i mogu da preživim. Ali kako će ovi ljudi što samo rade poljoprivredu? Mislim da je to mnogo, mnogo mala, mala verovatnoća da će do ušiju negde u vladi da stigne. Koliko stignu, oni ostaju imuni na to. Niko neće da izađe da popričamo o problemima, da pokušamo da rešimo probleme. I ako misle da i dalje budemo poljoprivredna zemlja i da mladi ostaju na selu i da se bave poljoprivredom i da unapredimo poljoprivrednu proizvodnju, zaista bi trebalo u što kraćem i hitnijem roku da se pojave. Jer subvencije pre svega dobijaju isti ljudi, konkursi su takvi da ja nemam protiv toga, znači konkursi su namešteni, znači mi tražimo subvencije po obradivom hektaru. I smatramo da imamo pravo da se približimo evropskom proizvođaču. Znači način subvencionisanja kao što se subvencioniš u Evropi. Najavili su nove proteste ukoliko niko sa njima ne bude razgovarao već naredne nedelje. Pratit ćemo šta se dešava u ovoj oblasti, ali kao što pratimo i sve ostale. U svakom slučaju, probat ćemo da i za narednu subotu budemo kreativni i da budemo dovoljno aktuelni da bismo vam ponudili pet aktuelnih tema koje možemo komentarisati. Sve vreme se trudimo da nađemo nešto pozitivno, nešto valjano, nešto što će nas obradovati onako kolektivno sve, ali život nas uvek negde demantuje. Ali dobro, ovo je bio samo jedan segment našeg života. Do naredne subote ostanite pre svega zdravi i trudite se da budete što opušteniji, jer da biste zdravlje sačuvali, morate tako. Vidimo se za 7 dana ponovo. Laku noć!